neki moj stav koji je od uvek bio takav je da kad idem na takmičenje idem bre da se borim, da dam sve od sebe i da rizikujem. Neću ništa na sigurno da radim. Neće mi to ništa doneti. Donet će mi možda neke, neke osrednje uspjehe koji će ono, da me onda odvedu dalje u neke osrednje, ne mislim poslove poslove, nego osrednje puteve karijere u mom životu i neke osrednje stvari da radim. Želim da radim velike stvari.